borave u prirodi vođeni raznim motivima, bilo da je u pitanju profesija ili rekreacija. Član planinarskog kluba Kopaonika Leposavić i član Gorske službe spasavanja Srbije Branislav Lazović kaže da je bez obzira na pobude važno poznavati osnovne zakone prirode. Porastao sam bukvalno u šumi, u prirodi, jednostavno sam zavoleo taj, da kažem, za mene je to poziv, znači gledam da svakog dana provedem u prirodi, da što više boravim u prirodi, da upućujem ljude da ne seku šumu, da ne bacaju smeće, da jednostavno i oni provode u prirodi, jer mnogo znači kad čovek, bukvalno ja se tako osjećam, punim baterije u prirodi, po tim vrhovima, po... Lepo je druženje, puno ima ljudi koji borave u prirodi bez ikakvog interesa. Jednostavno, čovjek se lepo osjeća. To mi je neki izduvni ventil za sve probleme. Znate koliko se brzo živi, znate koliko nam je život brz, gradski život, koliko zagađenja ima po gradovima, tako da je ovo za mene izvor života. Ljudi su se vratili selima. Iz gradova su bukvalno pobegli u svoja sela gde su mogli da šetaju, da se opuste, da borave u prirodi. Mislim da je ova pandemija mnogo dobro učinila da ljudi budu što više u prirodi, da ta neka naša sela koja bukvalno nije imao niko, oni su odjednom su zaživela sela, krenuli su da borave što više u selima, da šetaju, da se opuste. Mi smo od prošle godine počeli da radimo sa decom preškolskog uzrasta. Mi organizujemo neke šetnje gde su deca bukvalno oduševljena. Kao i sa DIF-om imamo saradnju kao planinarski klub. Vodimo ih, organizujemo im orijentaciju u prirodi. Imaju časove, organizujemo im šetnju. Baš ovde na ovom terenu oko sela Jelakca im organizujemo tu šetnju. Oni to zovu marš, tako da i oni zavisi. Polovina je zadovoljna, a polovina više voli da je uz mobilne telefone, kompjutere, televiziju, znati sami. Na izgled obična šetnja može se završiti neslavno. Ukoliko izgubimo orijentaciju, skrenemo sa puta i zalutamo pa nas uhvati noć. Što pre prihvatimo činjenicu da smo se izgubili, pribranost će nam pomoći da preživimo. Najpre treba napraviti plan kako doći do vode, zapaliti vatru, pronaći sklonište i preživjeti noć na otvorenom. Branislav Lazović nam je na južnim obroncima Kopaonika predstavio deo osnovne opreme koju bi svaki posetilac trebalo da ima tokom boravka u prirodi. Vrlo je važna, pre svakog odlaska u prirodu je vrlo važna ta priprema. Ako smo odlučili da krenemo u neku šetnju ili boravak u prirodi, trebamo dobro da se spremimo. Trebamo da spremimo kartu, kompas, bukvalno da znamo gde ćemo da idemo i ako nam se nešto desi, gde ćemo da se vratimo. Ako se nađemo u nekoj bezizlaznoj situaciji, opet ne treba paničiti, treba razmišljati hladnom glavom, treba se truditi da ostanemo hladni, da nas ne hvata panika, strah. Evo, ja ću vam sada pokazati šta bi trebalo da jedan čovek ima u svom rancu od opreme koja nam služi za snalaženje u prirodi ako se odlučimo da boravimo dva ili više dana. Za te neke jednodnevne boravke u prirodi bukvalno nam ne treba ništa. Ako se spremimo dobro pre polaska, znači bukvalno nam ne treba ništa. To što smo poneli, to će da nam koristi. A za više dana su nam potrebne još neke stvari gde treba da prespavamo u prirodi, gde treba da boravimo, gde treba da razmišljamo o vodi, o hrani, o svemu. Što se tiče vode u prirodi, ako dođemo u situaciju da nam ne stane vode, kako da izaberemo pravu vodu, kako da izaberemo vodu koja je za piće?
Najbolje bi bilo da sa sobom ponesemo filter tablete koji su za prečišćavanje vode, ali ako nemamo kod sebe filter tablete, uvek biramo vodu koja je tekuća kao ova, ne biramo stajaće vode, gledamo da nema kuća, da nema životinja poviše te vode, tako da opet kažem nismo 100% sigurni da je to čista voda, ali ako je protočna i ako ide i ako teče, znači to je voda koja će nam poslužiti u toj situaciji dok ne dođemo do nekog boljeg mesta, do nekog naselja da dotočimo vodu. Kada se nađemo u prirodi u toj nekoj bezlenoj situaciji, vrlo je važno da odaberemo to neko pravo sklonište gde bi prenoćili, gde bi se sakrili, gde bi preživjeli tu jednu noć, po znacima navoda. U nekim zimskim uslovima kopa se vučija jama, ona se kopa, uzmemo neko drvo ili neki kamen ili bilo šta nađemo u prirodi da bi skopali, da bi se sklonili tu noć. Kada je vreme ovako, kada je leto, jesen, proleće, onda izaberemo da se sklonimo od vetra, od vlage, da nađemo neko drvo, da skupimo granje, da napravimo bukvalno, eto da kažem, da preživimo tu jednu noć. Vučija jama se kopa, to se uglavnom dešava preko 3000 metara, gde ima puno snega, gde je sneg dubok, gde je velik sneg. Tu se kopa. Gde je mali sneg, mi tu ništa ne možemo da uradimo. Ako je sneg, na primjer, 50 cm, bez veze to radimo. Opet ćemo da nađemo neko drvo, neku jarugu, kamen neki koji je nepokretan i tu ćemo da se potrudimo da napravimo sklonište. Gde smo našli jedno drvo koje je nagnulo prema padini. Uzet ćemo drveće, napravit ćemo kao krov. Poredat ćemo lišće preko toga i ovdje ćemo se napravit ćemo krov. Znači tako ćemo poređati drva, bukvalno ćemo napraviti sebi jednu kućicu koja neće da bude hotel sa 5 zvezdica, nego će da nam posluži da samo tu jednu noć proboravimo u prirodi gde nas je zadesila, bukvalno gde smo se izgubili, gde se nismo snašli, da bi dočekali jutro i da bi nam bilo mnogo lakše da nađemo put do nekog obližnjeg mesta ili do nekog sela ili... Ovako bi trebalo da izgleda to jedno sklonište koje bi nam poslužilo da prenoćimo tu jednu noć dok ne nađemo neko bolje mesto ili dok ne dođemo do civilizacije. Bitno je znači da lišće stavljamo da bude okrenuto na dole, da bi ako pada kiša, da bi ta kiša išla prema zemlji. Eto, mislim, ne izgleda kao hotel sa 5 zvezdica, ali pomoći će nam za tu jednu noć da se spasimo od kiše, od vetra, od svega. Što se tiče životinja, te neke male životinje treba da se trudimo da ih ne dodirujemo, kao što su zmije, pauci i bube. A što se tiče tih velikih životinja od kog se svaki čovjek plaši, medvedi i vukovi, oni uglavnom osete nas i oni pobegnu od nas. Oni uglavnom nas neće da napadnu. Naprimjer, medvedi i mečka može da napadne čoveka ako se oseti ugroženo za svoje potomstvo, za male mečiće, tad, ali to su neke situacije, jedan u 1000 slučajeva se desi da mečka nekog napadne. Zbog divljih životinja i da bi se malo ugrejali tu jednu noć koju ćemo da provedemo u prirodi, moramo da napravimo vatru. Da bi napravili vatru i obezbedili prirodu, da ne bi napravili požar, moramo da obezbedimo tu vatru da se taj požar ne bi raširio. Tako da razgrnut ćemo lišće, doći ćemo do zemlje i ogradit ćemo ga kamenjem okolo da bi došli do bezbedne vatre koja nam je potrebna.
Sada kad smo napravili i obezbedili da ne napravimo požar u prirodi, sada ćemo da uzimamo suvo lišće, mahovinu, suve grančiće i da napravimo tu vatru i da je održavamo koliko budemo mogli tu jednu noć gde smo se našli u prirodi u toj nekoj, da kažem, beznadežnoj situaciji. Vatra je vrlo prijatna u ovakvim situacijama, mnogo prija, znači noći su vrlo hladne, uvek su hladnije nego što je dan i znači sada ću se ja ugrejati ovde dok me ne uhvati san. Ako je vatra ostala da gori celu noć, sada ćemo je ugasiti tako što ćemo ovo kamenje poređati na vatri i ona će da se ugasi da ne bi štetili prirodu, da ne bi izazvali požar i tako dalje. Obavezno moramo sačekati dok se i poslednji žar vidi da ne bi izazvali požar u šupi. Da bi se orijentisali gde treba da se krećemo, najvažnije, kao što sam rekao i ponovo ću da ponovim, znači da se dobro pripremimo za boravak u prirodi, da ponesemo kartu, da ponesemo kompas, da ponesemo GPS, ali ako nam to nedostaje, onda ćemo da iskoristimo u prirodi to što nalazimo. To su nepouzdane metode i treba puno treba vremena da bi, na primjer, našli, ako se nađemo na nekom otvorenom terenu, nemamo mahovinu, ne možemo da se orijentišemo pomoću mahovine. Mahovina na drveću uglavnom raste na severnoj strani, kao što vidite ovde, i pokazuje nam pravac severa. Ako znamo gde je pravac severa, znamo gde je jug, gde je istok, gde je zapad. Noću se možemo orijentisati ako je vedro vreme pomoću zvezde Severnjače. Ali da napomenem i to da zvezda Severnjača nije najsevernija zvezda, nego treba da nađemo velika kola, mala kola, pa da izmerimo tih pet dužina i onda da odredimo isto gde nam je sever. Naprimjer, ako se nađemo u nekim situacijama gde smo naišli na crkvu, vrata od crkve su uvek na istoku, pravoslavne, a katoličke na zapadu. Tako da, znači, ako znamo gde je jedna strana sveta, znamo gde su sve ostale tri. Možemo da se orijentišemo i uz pomoć godova na panju, ali kažem vam, to je isto nepouzdana metoda. Godovi na severnoj strani panja su zbijeni, na južnoj su rašireni. Znači, isto kažem vam, znači, pravac sever nam je tamo gde su zbijeni, a gde su rašireni, to nam je pravac juga. Ako se nađemo na nekim velikim visinama, sneg se uvek više zadržava na severnoj strani, zato što sunce tu slabo greje i uvek možemo i tu da se orijentišemo. Ako se nađemo, na primjer, na nekom vrhu i vidimo gde ima mnogo snega, to nam je severna strana, odredili smo pravac severa i posle toga lako je da odredimo gde je jug, gde je istok, gde je zapad i gde mi treba da se krećemo da bi se izvadili iz te beznadežne situacije u kojoj smo se našli prethodnu noć.
Znači, najvažnije nam je da odredimo te četiri strane sveta, pretpostavljamo da znamo gde treba da idemo. Ajde, u ovoj situaciji neka bude da ćemo da idemo na jug. Evo, našli smo makovinu koja raste na severnoj strani drveta. Mi smo odredili pravac severa, iza nas je jug, desno je istok, levo je zapad. Mi ćemo da se krećemo prema jugu da bi došli do prvog naseljenog mesta. Da bi nam bio prijatan boravak u prirodi, moramo dobro da se spremimo, da se dobro organizujemo, tako da bi izbegli te beznadežne situacije, da bi se našli u šumi gde ne znamo gde ćemo da idemo, gde ne znamo šta ćemo da radimo. Evo, ja ću vam sada objasniti šta sve treba da se ponese, da imamo i za te neke beznadežne situacije, a i da nam bude prijatno, da se osjećamo lepo, da budemo opušteni, da uživamo u prirodi. Evo, ovo je podloška, da bi nam bilo toplo. Tu je šator da bi se zaštitili od kiše, vetra, sunca. Tu je garderoba koja nam je potrebna ako nam je hladno. Ovo je flis, ovo je perjana jakna. Zatim prva pomoć. Zatim voda. Vreća za spavanje. Kabanica. Rezervna majica. Rezervne čarape. Još jedan aktivan veš. Krema za sunce, ako je sunce. Kapa ili šešir. Naočare za sunce. Čeona lampa. Britva. To je nešto najneophodnije za taj neki boravak u prirodi gde bi nam bilo prijatno. Za prijatan boravak u prirodi trebamo isto i da isplaniramo šta ćemo da obučemo i šta ćemo da ponesemo. Prva i osnovna stvar su dobre cipele, kao što svi planinari kažu, dobra cipela glavu čuva. Druga stvar su pantalone koje su elastične, koje se brzo suše i kad se okvase. Trebalo bi da budu duge, da budu preko cipela zbog zmija, zbog buba, zbog pauka, da ne bi došli u nezgodnu situaciju. Što se tiče gornjeg dela, tu imamo aktivni veš, posle toga ide flis, to jest polar, i na kraju ide perjana jakna ako su te neke ekstremne, ako je ta neka ekstremna hladnoća. Uvek nosimo sa sobom, rekao sam i pre, rezervne čarape, rezervnu majicu, rezervni aktivni veš da bi imali jako sokvasivo da se presvučemo. Što se tiče šatora, uvek biramo neku zavetrinu, biramo, znači, gde nema vlage, gde nema nekog velikog granja, kamenja, znači, treba da izaberemo to neko pravo mesto gde bi postavili šator i gde bi nam bilo prijatno što se tiče tog noćnog boravka u prirodi. Pa, šatori su uglavnom, svi su uglavnom isti, na isti princip se sklapaju. Treba da se napravi jedna kupa na sredini. Rekao sam, treba da se izabere dobro mesto. Otprilike nam je potrebno nekih 20 do 30 minuta da bi sklopili taj jedan šator i da bi nam bilo udobno. We'll be right back.
Većina ne razlikuje jestive od nejestivih biljaka, ne zna mnogo o njihovoj hranljivoj vrednosti, gde se mogu naći i na koji način ih pripremiti. Učiteljica Svetlana Radosavljević već godinama proučava lekovitost bilja i njihovu primenu. Napominje da je priroda puna blagodeti, pa nas je posavetovala o iskreni u divljini. Priroda prvo može da nam ponudi izuzetnu zaštitu, tu smo zaštićeni, tu imamo sva okruženje koje nam treba. Zavisno od godišnjeg doba, što sam rekla, od renu, možete da čekate neku biljku da je pojedete, ali da ona zadnja stigne. Zavisno od toga, ali stvarno tokom zime vi u šumi možete da nađete od tog žira hrasta koji preživi preko šipuraka koji ostanu na ovim stablima šipuraka do, na primjer, često i do kasnu zimu imaju kaćunci, to ima koren jako lep, ukusan, jestiv, onako skroba, tad još uvek ima korena jagorčevina, znači tokom cele godine priroda je kao neka savršena prodavnica u kojoj je non stop sve nekako nudi se, samo čovek mora mnogo toga da zna. Ali je priroda stvarno jedan onako bogom dan okruženje za čoveka gde može da se snađe. Teže je opstati u gradu ili negde gde mislimo da smo sigurni. Mi smo u stvari u prirodi mnogo sigurni. Jer nećemo biti gladni, nećemo da pokisnemo ako umemo da se snađemo. Ovo je bagrem, on je jedna korovska biljka, kako je zovu, također puna trnja. Često je ljudi krče, ali njen sam cvet je jestiv. Pride što pčele tu nalaze dosta tih sokova koji njima odgovaraju, ali svi ovi, kad se skloni ovaj deo, jestivi su cvetovi. Tako da, eto, i bagrem cvet, na primjer, on je sad, evo, u maju procvetao. Ima ga dosta i kad se ovako sve to ubere, osuši, tokom cele zime imate prijatan čaj. Tu pored imate, evo, jagode koje će kroz neko vreme takođe da se pojave. I na njima su, evo, već plodovi se začeli, tako da su i one jestive. Evo i to ih ima isto u kolonijama, dosta. Evo je ovde i divlja kupina. I ona će do jeseni da formira plodove i ona je jestiva. Jestivi su i njeni listovi su za čaj se koriste, ali je posebno plod njen značajan. Ima jedna vrlo lepa priča, pošto dren prvi procveta, najranije žuti cvetovi ga krase i medo je videvši to, probudivši se iz zimskog sna, seo ispod drena da čeka plodove. Međutim, svi drugi plodovi koji su u šumi bili sazreli su, a on je to čekao do novembra da sazri. Tako da priča o drenu, kažu da je mali lažljivac. Muška bokvica, ona je jestiva, lekovita je za bolove u želucu i čistač organizma, ali takođe će i da zasiti i svojom gorčinom da pojača varenje, tako da je ona odlična. Onda tu je i čuvarkuća. Čuvarkuća divlja, ova je baš neka napredna. Ona takođe, njeni listovi su vrlo bogati C vitaminom. Kao kupus da jedete. Na mahom na kamenitim mestima raste zbog svog slabog korena. Ne treba joj mnogo zemlje i vrlo je i dekorativna i u svako vreme ima. Ovo je kleka. Njeni plodovi su takođe i jestivi i koriste se za čaj, dok su i ovi mali vrhovi jestivi. Ona je odličan diuretik. Evo ovde u korpi imaju i listovi maslačka. On je jedna od prvih biljaka, cveta rano već početkom marta. I listovi što su mlađi, to su ukusniji, tad nisu uopšte ni gorki. Imaju čak onako lep ukus, a što su stariji, oni malo postaju gorči, ali svejedno možete da ih jedete.
Ovo je divljaka i u našim šumama dosta je divljaka. To su divlje jabuke koje isto daju plodove, kisele, ali veoma ukusne i veoma onako mogu čoveka da okrepe. Ostaju do kasnu jesen, negde počinju krajem jula da zru. Onome ko se saživeo sa prirodom, ne pada lako povratak u gradsku džunglu. Apelovao bih na sve ljude koji su odlučeni na boravak u prirodi ili neko na planinarenje, da se dobro pripreme, da dobro pripreme svoju rutu, svoju putanju, gde će da se kreću, kako će da se kreću, koliko će da borave u prirodi, šta da ponesu. Apelovao bih na ljude isto da ne ugrožavaju prirodu, da ne bacaju smeće, da sve što donesu, ponesu za sobom. Ipak je to prirodno stanište životinja, drveća, trave. Mi smo tu samo trenutno i trudimo se da što manje štetimo prirodi. Verujemo da će vas predstavljena iskustva podstaknuti na razmišljanje, a iskustva koje smo vam predočili poslužiti da se odvažite i krenete u istraživanje prirodnih lepota, makar onih koje su u vašoj neposrednoj blizini.